Topu povo to smo zinčalo. Ma tu pa ćemo mi činiti. Sa super to zlike. Što je la mnogo da je lako zlata. Ti normalno pa nema da se. Možo baš čovjek ne znam kako. Ja na carini. Ah, ti kećo sajni. A da oni da se stalno meni čarpat vidi. Uzmo sam biš pa